Filipenima, 3. glava, znači počinjemo od 3. stiha, tamo smo stali pre 3 nedelje, ako se sećate. I uglavnom, znači, videli smo zadnji put kad smo proučali Filipene, u 2. glavi, apostol Pavle počinje da govori o najvećem aktu službe čovečanstvu, o najponiznijem aktu koji ikad čovjek može da razmisli. To je Isus, gde je Bog postao čovek, ponizio se da postane kao što si ti, kao što sam ja, gde je ne samo postao čovek, nego je umro na krstu. Znači, krst je u to vreme bilo znak da si kriminalac, da si loša osoba u Rimskom carstvu. Znači, Isus, Bog je postao čovek, bio osuđen, odnešen na krst, tamo je umro za naše grehe, i u suštini Pavle govori nevjerovatan akt službe, gde je Bog služio celom čovečanstvu i na taj način jel, govori Filipanima da oni treba tako da budu, da služe drugima, da čine da drugi budu iznad njih, tako isto i nama Biblija govori. I onda, posle tog dela na kraju, Pavle je dao 2 primjera, 2 osobe koji su ljudi. Znaš, Isus je imao ljudsko telo na sebi, ali Bog koji je uzeo, ako možemo da kažem, obukao se ljudsko telo da nam kaže koliko nas voli. Ali na kraju Pavle dao primjer 2 osobe, to je bio Timotej, čovjek koji je pomagao Pavlu, i Epafras, koji je isto čovjek došao doputovao u Filipe, u stvari iz Filipa doputovao do Pavla da bi donese tu finansijsku pomoć Pavlu, i koristi njih kao primjer ljudi koji su neverovatne sluge, koji služe, koji su ponizni. I koji primjer? Kaže da Timotej je jedini, kaže, koji traži ono što je Božje, ne što je svoje. To su ili prošli, ako sećate. Svi tražimo šta je svoje, jel? Ja tražim šta je moje, ti tražiš šta je tvoje. A onaj koji služi drugima, traži šta je dobro za drugu osobu. Kaže, pa, to je Timotej, on je takav. Znači, koji primjer? Čovjek koji sledi Isusa, sledi Isusov primjer. I onda posle toga je Epafrodit, isto tako čovjek koji je skoro umro, kaže Pavle, znači rizikovao je svoj život da dođe iz Filipa, da putuje do Pavla i sada nosi nazad u poslanicu u Filipe. To su kilometri, kilometri. U ovo vreme putovanje nije bilo kao danas, da je ono naš, lako, malo je teško. Tvoj život je visio koncu i uglavnom skoro se razbolao, skoro je umro, i Pavle, znači, govori o njemu koji primjer. U suštini osobe koja se odrekao svog dobra. Ko zna, možda mu kući bi mu bilo sigurno bolje, znaš, toplo, lepo. Ne, odlučio da hoće da služi, jel da? Tako da, koji primjeri službe? E sada, znači, u 3. glavi krenuli smo već, pa sam pročitali 1. i 2. stiha. Kaže, pa dalje, braćo, to je 1. stih, moje, radujte se u Gospodinu, jer se jedno da vam pišem, meni nije dosadno, a vama je potrebno. Pavle počinje ovu 3. glavu sa ohrabrenjem da se raduju. Ne kaže im radujte se što, znaš, pogledajte komediju na TV-u i radujte se. Radujte se u svojim okolnostima. Kako nekad neko može se raduje kada prolazi kroz bolest, kada prolazi kroz stvari koje, znaš, nema financije, možda, znaš, stvari su teške, konflikti među ljudima. Kako može neko se raduje? Jel'a? Tu je recept. Pa kaže, radujte se u Gospodinu. Znači, ne u tim okolnostima, ne u tome šta imate, šta nemate, ne u tome šta bi hteli da imate, znaš, ili šta ste propustili, nego se radujte u Gospodinu, znači u Bogu. Tamo je tvoja radost, tamo je izvor tvoje i moje radosti. Ako je izvor tvoje radosti ono što te okruži u životu, onda ćeš biti mizerna osoba i ponekad radosna. Ali ako je Bog izvor tvoje radosti, onda možeš da budeš radostan i kada su tvoje okolnosti neverovatno teške. Jel? Tako da ovo je jako dobar savjet. I onda posle, u 2. stihu, Pavle kaže, čuvajte se od pasa, čuvajte se od zlih poslanika, čuvajte se od sečenja. I govorili smo o tome. Ovdje Pavle, znači, govori o posebnoj vrsti ljudi koji su išli za njim, gde god je on otišao, gde god je Bog započeo crkvu kroz njega, ovi ljudi bi došli, oni su, znači, iz Judeje, došli bi za njim, znači, našli bi te vernike, gde god da su bili, da je to bilo, znači, bili su Galac,
u Galaciji, u tom delu su bili, došli su vratni u Filipe, znači ovaj deo Grčke, i išli su za Pavlom. I rekli bi tim ljudima koji su verovali u Isusa da nije dosta da verujete u Isusa, nego treba da se obrežete. I to je ono što Pavle ovde govori, čuvajte se od pasa. Pavle ih zove da su psi. Zanimljivo, ovi ljudi su zvali one koji nisu obrezani psi. Pavle kaže, ne, oni su psi. Biblija kaže, jako zanimljivo. Čuvajte se od njih, kaže Pavle. Čuvajte se, oni su zli poslanici. Čuvajte se od sečenja, znači od obrezanja. Obrezanje je znači, nešto što je Bog rekao Izraelu da urade, da svako muško dete treba da uradi, znači osmog dana da se obreže. I to je bio simbol toga da oni imaju zavet sa Bogom. Znači, znači vi pripadate Bogu. Ali sada u Novom Zavetu nigde ne postoji tako nešto da moraš to da uradiš da bi imao zavet ili savez ili prijateljstvo sa Bogom. Nema nigde. Jedina stvar koja, da nam Biblija govori, od koje zavisi moj savez i zavet s Bogom, je moja vera u Isusa. I sad Pavle će govoriti o tome, ali prvo, znači, kaže, čuvajte se njih. Zanimljivo, kakve, znači, prvi i drugi stih, kakve veze, zašto, kako može biti povezano to da se radujete Gospodinu i bežite do ovih ljudi, znači, koji su psi. Bežite do ovih koji će da vas obrežu. Jako je, znači, povezano. To smo govorili prošlo, ovo je, znači, još ono nešto kao podsjetnik od tri nedelje. Čovek koji hoće tebe da nagovori, da moraš nešto da uradiš da je bio spašen, da nije dosta tvoja vera u Isusa, će da iscedi iz tebe radost. Znači, ako ti neko kaže moraš da bio spašen, ti moraš da se krstiš. Jer ako nisi kršten, ne možeš biti spašen. Ili moraš da držiš subotu da je bio spašen. Ili moraš da budeš šta god. Znaš, moraš, ne smiješ da jedeš meso. Ili moraš da bilo šta. U Bibliji nema toga. Jedna jedina stvar je ono što je što Bog zahteva od tebe i od mene, to je da verujem u Isusa. Da verujem u njegovo delo na krstu i spašen sam. Spasenje dolazi kroz veru, nije naše delo, da se niko ne može pohvaliti, kažu Efežani, jel'a? Nego milošću Božijom. I to je tako. Kogod hoće tebe da odvuče od toga, bit ćeš mizerna osoba. Zato Pavle, znači, prvo govori o radosti, u njemu je radost i čuvajte se od ovih, zato što ako poverujete u taj legalizam, kad god osoba počinje da bude legalistična osoba koja drži neke stavke u životu, ta osoba je mizerna. Radost iz te osobe je iscijeđena. Ja se nadam da ti nisi takva osoba, ja ne želim biti takva osoba, a sam imao periode kada sam bio. Znači, kada sam hteo da živim na taj način da moje zajedništvo s Bogom je bilo definisano nekim stvarima koje radim i koje ne radim. Šta se desilo? To što sam trebao da radim, nisam radio. Ono što nisam trebao da radim, sam radio. Kao što Pavle govori u 7. glavi u Rimljanima. O, bedan čovek sam ja. I to je to. I šta onda? Ja sam mizerna osoba. Zašto ne mogu da ugodim Bogu? Zašto? I onda u 8. glavi u Rimljanima Pavle kaže, u stvari na kraju kaže, ali dajem slavu Isusu. Znaš, on je spasitelj moj. Mislim, spašen sam milošću, ne delima. Znači, jako je povezano. I sada dalje idemo, znači, ovu misao koju smo razradili u prva dva stiha, kako smo se podsjetili na te stvari, čitamo dalje u 3. glavi. I u 3. stihu kaže, jer mi smo obrezanje koji duhovno Bogu služimo i hvalimo se Hristom Isusom, a ne uzdamo se u telo. Znači, Pavle kaže, mi smo obrezani, ali ne fizički. Znači, danas uopšte ne postoji taj zahtev da treba da budemo obrezani fizički, nego duhovno. Znači, naše duše imaju taj neki pečat da pripadamo Bogu. I to je tu duboko u našim srcima. To Pavle govori. I vidjet ćemo ko je bio Pavle za par minuta, da ti bude jasno iz čijih usta izlaze ove reči. Kaže on, znači, duhovno obrezanje i hvalimo se Isusom, a ne uzdamo se u telo.
Znači, Jevreji su se uzdali u telo. Znači, ta stvar, tu stvar koju su radili fizički, u to su se uzdali. Osoba koja, čije zajedništvo sa Bogom zavisi od nekih fizičkih stavki, se uzdaje u te stvari. I s tim stvarima se hvale. Ne? E, znači, ja sam to i to radio. A ti, brate, nisi to radio. A, kako si ti? Znači, tu ima neko pouzdanje neke stvari koje sam radio ili koje možda nisam radio. Jel'a? Zajedništvo s Bogom nije jedna lista, znaš, uradio, nisam uradio. Nije jedna lista, nego živo zajedništvo u duhu. Kaže Pavle, mi smo duhom, znaš, to je obrezanje koje je duhom i ne hvalimo se stvarima tela i ne uzdamo se u telo. Mislim, ako se ja uzdajem u moje telo i ti isto, ili, znači, u tvoja dobra dela, ajde realno, znači, realno pogledaj u sebe, realno razmisli o sebi, koja osoba na ovom svetu može da stane pred Boga i da kaže, Bože, evo, uradio sam. Znači, sve kako je trebalo da živim, živeo sam, ja sam dobar dečko bio. Realno. Ne ovako, znaš, pred drugim ljudima, nego realno. Pogledam moje srce, razmišljam, ovaj dan kad sam ustao, znaš, već sam napravio kiks, razumeš? Kad razgovaram s ljudima, onako izgledate stvari koje ne treba izgledate, razumeš? Ne psovke, hvala Bogu, to je bilo dok nisam bio hrišćanin, ali neke stvari koje, znaš, kao, šta sad tu? Kaže mi tamo, rasmiri se. Znaš, ono kao, a tako je, ne? Mislim, ljudi smo. To su možda male stvari, znaš. I, znači, niko ne može da kaže, evo, ne može da se uzdamo u telo. Pavle kaže, ne mogu da se uzdamo u telo, ne možeš ni ti. Govorimo o realnim stvarima, ali ova grupa ljudi se uzdala u telo, a to im ne pomaže ništa. I sad ćemo da govorimo na tim stvarima. Kaže 4. stih, premda, Pavle sad govori o sebi, i vidjet ćemo znači, njegovu prošlost, i vidjet ćemo ko je on bio u suštini, i znači, šta se on uzdao pre. Kaže, premda bih se ja mogao uzdati u telo, ako ko drugi misli da se može uzdati u telo, ja još više. Znači, ako iko od ljudi, od ovih sad govorimo ovde, u Filipinima, govorim čak o Pavlovim prijateljima, govorim o drugim ljudima, farizejima, Pavle je bio član te sekte, jel da, deo te sekte, kaže Pavle, ako neko može da se hvali telom, znači dobrim delima u telo, to sam bio ja. I sad će Pavle da govori o svojoj prošlosti. Ako si nekada čitao, znači, dela apostolska, tamo možeš da vidiš detaljno šta je Pavle bio, kako je razmišljao i kako je Bog promenio, kako je koristio posle po milosti. I razmišljam stvarno, ja fizički ne znam ni jednu osobu kao apostol Pavle. Realno razmišljam. Znači, religiozno. Razmišljam o ljudima koji su radikalni za Boga u telu. Znači, ne znam ni jednu osobu koja je toliko vatrna bila za Boga starog zaveta, to je njegov Bog, jel da? Bog starog zaveta, samo nije verovao Isusa, nije verovao da je Isus, jel da, Bog koji je došao, da je on Mesija. Uglavnom, znači, Pavle kaže, ako neko mogu, ja mogu da se pouzdam u telo pre. 5. stih, koji sam obrezan 8. dan od roda Izraelova, kolena Benjaminova, Jevrin od Jevreja, po zakonu farizej, po revnosti gonih crkvu Božiju, po pravdi zakonskoj bih bez mane. Ova dva stiha opisuju Pavla kao nehrišćanina, dok je živo po starom zavetu i znači, kako je bio maksimalista. Bio je perfekcionista što tiče tih stvari kojima je on živeo. Znači, kaže, obrezan je 8. dan. Po zakonu. Mojsije je rekao tako, 8. dan, Bog je rekao stvari tako, svako jevrejsko dete da se obreže, to je simbol, znači da imamo savez, da imamo zavet. Jel'a? Dobro, kaže Pavle, to sam ja bio. Što znači, mnogi kojima su ovi ljudi govorili, su se obrezali kad su već bili 30 godina, ali ko zna. Ovo znači, ja sam se rodio u tome. Znači, ja sam jevrejn. Onda dalje kaže, od roda Izraelova, jer ja sam osoba iz nacije, Izrael znači kime Bog vlada. Znači ono, ja sam iz te nacije s kojim je Bog napravio savez u starom zavetu,
znaš, nad koje Bog vlada. Ja sam tamo rođen. Onako, Pavle, jao, koji pedigre imaš. Dalje, kaže, kolena Benjaminova, znači, ovo je jedno pleme, Izrael ima 12 plemena, Benjamin je jedno od tih plemena, Benjamin je bilo jedno od nevjerovatno vatrenih plemena. Kad čitaš u Starom Zavetu, možda vidiš, znači, njihove, ono, eksplozije i greške koje su radili, ali zanimljivo mi je, Pavle je baš takav, kao pleme Benjamina u Starom Zavetu. Onako ima ispade, onako vatrenje, onako napravi stvari koje su, eksplozija. Znači, ja sam od tog plemena i svi kao, Benjaminov pleme, Izraelac, obrezan, Jevrin od Jevreja. Znači, na... Pavle je bio, kada gledaš, znači, jedan od neverovatnih ljudi, jedan od posljednjih ljudi koji je imao privilegiju da uči od osobe koji istoričari danas tvrde da je jedan od najvećih jevrejskih učitelja ikada, Gamalijel. Znači, kad je on umro, imamo zapis gde kaže da kad je Gamalijel umro, smatrali su kod je zakon umro. Mislim, to nije realno, ali onako, Gamalijel. Pavle je učio od njega. Pavle je bio jedan od vođa u Izraelu, jedan od 70 jedne osobe koja je vodila državu Izraela. Znači, neko i nešto. Znači, Jevrin od Jevreja. Po zakonu farize, kada prevedeš, znači separatista. Farizeji su bili neverovatni. Znači, ljudi koji su uzeli pet knjiga Mojsijevih i da slučajno neko ne bi uradio nešto pogrešno, dodali su komentar koji je bio pet puta deblji od pet knjiga Mojsijevih. I ne samo to, to je Talmud, nego su dodali komentar komentaru pet knjiga Mojsijevih koji je bio pet puta veći, to je Mišna. Znači, imaju dva komentara za pet knjiga Mojsijevih i dodali su stvari da bi do maksimuma, znači, uradili to što je napisano tamo. Da slučajno neko ne bi pogrešio, da bi ugodili Bogu. To je bio Pavle. Separatista, znači, naš odvojenje. Nije bilo puno farizeja. Bili su četiri takve sekte. Saduceji su bili farizeji, eseni i zeloti. Farizeji su bili jedni najradikalniji. Znači, hoćemo maksimalno da živimo za Boga. Neverovatno. Kaže Pavle, po revnosti gonih crkvu Božiju. Ovo znači po vatri. Od svih njegovih drugarčića tamo, naš drugara i ljudi, Pavle je išao, čitamo u Delima apostolskim, proganjao hrišćane. Znači, mu je vatru razmišljao, ne, ovo je sekta. Isus nije Mesija. Ne verujem da je on Mesija, tako da oni koji veruju u njega treba da budu ubijeni po Starom Zavetu. Tako da je išao i izvršavao je ono što Stari Zavet govori. Idemo ovu sektu da iskorenim. Jako je zanimljiva osoba. Išao je kilometri i kilometri, putovao bi da bi našao hrišćane, znači da bi ih odneo u zatvor, da bi oni bili ubijeni. I uglavnom, kaže, po revnosti gonio crkvu Božju. Nije znao. To je, on je mislio da živi, on je mislio da služi Bogu na taj način. Međutim, vidimo za par minuta šta se otkrilo. Ali u njegovom okruženju, gde je Pavle rastao, u tim ljudima koji su bili pored njega, njegovi kolege, farizeji, jer razmišljam, Pavle bio je najradikalniji. Najradikalniji. Znači, mi gledamo sa hrišćanske strane, razmišljamo, čovječe, proganju crkvu, užasno. Ali stavi se da si ti bio tamo pored Pavle, ti hoćeš da budiš radikalan, farizej, ti bi gledao Pavla, Pavle, ti si naš primjer. Kad odrastamo, hoćemo da budemo kao ti. Hoćemo da i mi, znaš, iskorenjujemo lažno učenje, da idole, razumeš, budu srušeni, da, ali ovde je pogrešilo, što, znaš, za minut će nam biti jasno. Uglavnom, po vatri gonio crkvu Božju, Pavle. Koji opis, jel da? Ovo je opis osobe koja je potpuno predana nečemu, nekom idealu. Tamo u tom okruženju on je dobio činove, rastoje, ali da u očima tih vođa, sigurno su razmišljali, ovo će biti jednog dana, ne znam šta, Pavle. Možda zato i rade, ne znam, uglavnom. Dalje, kaže, po pravdi zakonskoj bih bez mane. Znači, po zakonu, ako uzmeš taj farizejski zakon, Talmud, uzmeš Mišnu, uzmeš pet Mojsijevih, Pavlo komentar je po zakonskoj, ja sam bio, ono, bez mane.
spolje da si pogledao apostola Pavla, da si pogledao šta kaže zakon, Pavle je to živio. Meni to zanimljivo. Ali kada čitaš u Rimljanima, Pavle kao hrišćanin kaže, znaš, jeste spolje da sam ja bio savršen, zakonski, ali iznutra. Taj zakon me ubijao. Jer u zakonu kaže ne poželi stvari bližnjega svoga, a, i on je poželeo te stvari. I to možda niko nije vidio spolja, ali a, te stvari iznutra. Dobar, to je možda druga tema. Ali spolja, kaže Pavle, bio sam bez mane. Po pravdi zakonskoj. Farizeji su, ako bi čak pili vino, po starom zavetu naš, ne možeš da jedeš bilo koje meso. Jel, imaš određenu vrstu mesa koje možeš da jedeš, koje je čisto, koje nije. Danas nije bitno. Uglavnom, ni vazduh nije čist, tako da ako ću da živim po onome što je zdravo, ono, znaš, ne znam. Ali, zanimljivo, farizeji bi uzeli, Isus je ismevao, znači to što su oni radili, ako bi pili vino, znači uzeli bi taj meh vina i pre nego što bi sipali u čašu, stavili bi jedan materijal, znači neku tkaninu, da procede to vino i slučajno ako je upao komarac unutra to vino, da ga ne bi popili sa vinom, jer je nečisto meso. Razumijem što je ono kao, po pravdi zakon sam, kaže Pavle, bio sam bez mane. To je bio Pavle. Znači, išao je maksimalno. Tako da mogu da zamislim u tom okruženju, u tom društvancu njegovom, ljudi su ga gledali kao, čač, ovo je, ovakve dve osobe nemo Izraelo, posebna osoba. I ako te zanimaju detalje čitatela apostolska, tamo možda vidiš sve. 7. stih. No, što mi beše dobitak, ono primih za štetu Hrista rade. Znači, to mi je bilo dobitak. Sve ovo je izgledalo kao da je na moju sagradnju, bukvalno. Kao da se gradim. Svi se mi gradimo, jel da? Naš život, kako vreme prolazi, ako učimo, gradimo se, jel da? Bog nas izgrađuje. Kaže Pavle, mislio sam da je to na moj dobitak. Da sve ovo što radim je za dobro. Da dobro radim, jel da? Ali, ono primi za štetu Hrista radi. Ovo inače reč govori o ranama, što je jako zanimljivo, ili inače o gubitku, ali, znači, nije ono, na primjer, imaš višak 100 eura. Sada ovaj primjer. I neko ti ukrade višak i nema, znaš, malo ti žao, ali ne. Znači, ovo reč, zato su rane zbog toga što imaš višak 100 eura i neko ti ukrade 100 eura i ukrade ti sve što imaš i ostaneš bez ičega. Znači, u minusu si. Znači, gubitak. Pavle život je bio građen na nečemu što nije stojalo. I došao je trenutak, ako sećate, Biblija nam govori, ako išao da proganja hrišćane, i susreo se sa Isusom. Rekao je, ko si ti? Rekao, ja sam Isus koga proganjaš. Ne možeš se šutati protiv, ne možeš se boriti protiv ovoga. I oslepio je, imao je 3 dana da razmišlja, postoje hrišćanin, i sve, ceo njegov život do tada se srušio. Ja volim ovo. Znači, volim da Bog nekada sruši ono što treba da bude srušeno i to je milost. Zamisli da je Pavlov život ostao tako, da je ostao da bude građen na stvarima koje ne mogu da stoje i kada umre, stane pred Boga, onda ukapira, ovaj moj život je bio protraćen. Tako da ovo je milost. Ovo je Božja ljubav. Božja ljubav je kad nekad Bog sruši u našem životu stvari koje smo gradili na pogrešnom temelju, još nismo stali pred njega. To je milost. Ne? Koliko ljudi, nažalost, neće razumeti i ukapirati da grade na pogrešnom temelju, dok ne dođu do Boga, ali nisu hteli, razumeš? Da, uglavnom, ovo je milost što se desilo po Pavlovom životu. Kaže, sve sam primio za štetu radi Hrista. Znači, ukapirao sam da sve ovo što je bilo pre u mom životu, ovo je bila šteta. Ja sam išao protiv Boga. Boreo sam se protiv Isusa. Neverovatan stih. Znači, gubitak. Ja sam izgubio. Ne znam da si ikada vidio, kada, znači, stavi jedan sto, stavi stolnjak na njega, znači, naprave kao da je svečani ručak za 4 osobe. Stave, znaš, tanjire, stave viljuške, noževe, stave kašike,
stave kristalne čaše, šampanjac, stave tamo cveće, stave. I onda, znaš, dođe taj neki kao čovek, uzme, uhvati stolnjak, jel'a, izvuče stolnjak, razumiješ, između svih tih stvari, onda, ako je osoba kao ja, sebi se srušilo, jel'a, onako, izvuče ispod stolnjaka, mislim, sve. A ako brzo to uradiš, onda ostane sve da stoji na svom mestu, jel'a. E, ovo je Bog uradio Pavlom životu polako. Izvuko je sve na čemu je Pavle stojao. I Pavle ukapirao, srušilo se sve, i ukapirao je, moj život je go. Moj život je jedna velika nula. Sve u šta sam ulagao moje vreme, sve što sam mislio, otkrilo se da nisam u pravu. Ja razmišljam, da li se ovo može desiti danas hrišćanima? Znači, da li može se desiti meni da gradim u mom životu neke stvari koje će se sruše? Znači da može? Pavle govori o tome. Ako hoćeš kući pogled, u Korinćanima, u prvoj Korinćanima, u trećoj glavi, od 11. stiha pa nadalje, ali Pavle kaže da nema ni jedan drugi temelj koji može da se postavi u životu sem Isusa. Isus je temelj tvog života. I onda posle toga gradimo. Znaš, seno, slamu, drvo, kamenje, drago kamenje, uglavnom imaš dve vrste materijala, kaže Pavle u Korinćanima. Jedan materijal je zapaljiv, drugi materijal je nezapaljiv, kamen jel, ili neko gvožđe uglavnom. Kaže Pavle, zavisi kako gradiš tvoj život. Nekada, kad si u jednom okruženju, u zatvorenom, u kome Pavle bio, da ljudi klimaju glavom, razumeš, i znaš šta je u tom okruženju radikalno, šta oni smatraju da je radikalno, i to radiš, i u očima tih ljudi koji te posmatraju, o, rasteš, znaš, dobijaš činove, znaš, bio si desetar, postao si, ne znam šta je sledeće, ne mogu setim, postao si, nije pukovnik, nego desetar, ne znam šta, uglavnom dobijaš činove, kapetan si postao i na kraju ćeš biti kapetan fregate, razumeš, tom društvu ti gledaju kao najbolji si, jel'a? To je u tom društvu. Kako je dobro stati, razmisliti, da li, znaš, da li, na čemu, kako gradim, da li stvari koje ulažem su ugodne Bogu. Nije bitno šta ljudi oko tebe kažu, nije bitno koliko ti kažu, jo, vidi kako si radikalan, kako je posebna osoba, nego je važno šta Bog kaže. Zato što te stvari, Pavle kaže, znači, u prvoj Korinćanima, sada ovo parafraziram, kaže da sve što radimo će da prođe kroz vatru. Sad govorimo o hrišćanima, znači ako imaš u tvom životu Isusa, imaš temelj i spašen si, to je tako. Kaže Pavle, bit ćeš spašen, ali kada prođu ta dela kroz vatru, kao da smo prošli kroz vatru, znači mi nisad ćemo na vatru, ono kao, spašen sam jedva, a sam spašen, i hvala Bogu, to mi treba, ne treba ništa drugo. Ali mi je zanimljiva slika. Ne znam da si ikada video ono, zapaljena kola. Ja sam video. Uglavnom, naš, juče sam video jedan jako lep auto. Mislim da je bio beo, neki najnoviji model, Porsche, neki ne znam šta. Skoro sam ga poljubio od nazad. I uglavnom, znači, gledam kraljišom, jao, lep auto, razumiješ, bela boja, znaš, gledam, znaš, se zamislimo, zaključi kao, znaš, uletim u njega, nisam uletio, uglavnom, lep auto. Onako, nisam nikad vidio, to je nešto novo, uglavnom, ne znam da si nekad je zapaljen auto, auto koje je prošlo kroz vatru. Da li ovaj Porsche ima klimu, beli lep Porsche, ima klimu, ima šiber, znaš, ima, ne znam, 5 brzina, 6 brzina, ima automatsko podešavanje stakala, ima bla, bla, truć, truć, naš najlepši auto unutar, interijer je koža, žuta, šta god. Lepa svetla, razumeš, takva svetla nisam vidio na svetu. E to propustiš kroz vatru i ne znam ako si nekad vidio auto koji je bio zapaljen. To je odvratno. Crno, gomila otopljene plastike, naš ta boja, naš je, nema više tog lepog sjaja, miris nije, ono, miris svežeg auta, novog, kože više nema, nego gvozdena konstrukcija, razumeš, plastika smrdi, klima ne radi više, znaš, automatsko podizavanje ne postoji više, što to je sve se topilo, to je ono što je ostalo tog lepog auta koje je prošlo kroz vatru. Pavle kaže, tako biti s nama tog dana,
Sve da parafraziramo ovo da razumete lakuće, ako hoćeš pogledati, znači, 1. Korinćanima, 3. glavu od 11. stiha. Tog dana, Pavle govori tamo, taj dan je kad je stanuo pred Isusa. To je dan vatre. Naš dan gde će stvari koje smo gradili u našem životu biti testirane. Razumeš? Tamo gde se vidjeti moji pravi motivi, tvoji pravi motivi, znaš, da li sam to radio za Boga ili za ljude oko mene, znaš, da mi kažu dobar, fini dečko, znaš, šta god. Uglavnom, to je dan gde će mnoge lepe stvari da nestanu. Ja ću biti kod taj crni auto, razumeš? Znaš, ti nećeš, ali samo da uđem unutra, razumeš? A zanimljivo, Pavle ovde, kao nehristijan, ovo je druga tema, kao nehristijan srušio mu se ceo život, dok je još bio živ. I hvala Bogu. Ako ti nisi hristijan ovo večer, dao Bog da se sruši iz života. Sad možda ovo zvuči teško, ali možda zvuči nezahvalno, možda zvuči šta ovaj dečko priča, ali bolje sada da se to desi, da dođeš, da dobiješ naš redanu perspektivu života i šta su važne stvari, da je važno da veruješ u Isusa, da imaš taj temelj, da budeš spašan. Nego kada staneš pred Boga i u kapri da si protraćio 60, 70, 80 godina života za ništa. Tako da ovo je milost u Pavlovom životu. Ali Pavle kaže, no, što je bilo za dobitak, bilo je za štetu zbog Isusa. A, moj život se srušio. I onda osmi stih, neverovatan stih, jer sve držim za štetu prema prevažnome poznanju Hrista Isusa, gospodina svojega, kojega radi, sve ostavih i držim sve da su trice samo da Hrista dobijem. Ovo je neverovatan stih. Kaže Pavle, znači on smatra, sve drži, sve. Sve. Znači sve lepe stvari, ružne stvari, najmoćnije stvari, sve držim za štetu u poređenju sa prevažnim poznanjem Hrista Isusa. Ovo prevažno poznanje Hrista Isusa znači prevažno, znači nešto što je najvažnije. Što je najvažnije? Najvažnije je da upoznam osobu, da upoznam Isusa. Znači, sve ostalo na ovom svetu, kaže Pavle, ili što je on imao, sva dobra dela, naš svo tapšanje po ramenima, on je bio dobar dečko, sve držim da je šteta. Znači, da je gubitak, da je rana u mom životu, kada uporedim sa upoznavanjem Isusa. Znači, najvažnije je da upoznam Isusa. Ne da radim da se spasim, nego da ga upoznam. Kaže dalje, kojega radi, sve ostavih, znači, Pavlo se srušio, ostavio je sve. Znači, više nije jedna osoba koja vodi Izrael, jedna od 70, jedne vođe, više nije farizej, više nije osoba koja se hvali svojim delima, koja hoće da drži naš Talmud i Mišnu do maksimuma, poče da guta komarce, znači ne hvalim se telom, ostavio sam sve. I kaže, držim sve da su trice, samo da Hrista dobijem. O trice, kada prevedeš, znači bukvalna reč znači baciti psima, ili ono što se baca psima. Kasnije, znači ova reč se počeo koristiti kao džubrivo, i jeste ono, znaš, nije baš kulturna reč, neću da kažem, pošto znaš kao ja, ne znam kao, a Pavle to rekao u Bibliji, napisao je. Znači, reč je ono, izmet na neki način. Pavle kaže, sve je izmet. Ako poređuješ sa upoznavanjem Isusa, sva tvoja dobra, lepa dela, kaže Pavle, to je izmet. Super reč, volim. Još sam ublažio, ali tako je. Znaš što je najvažnije? Upoznati osobu. Ne biti rob njegov, jer Bog, znaš, Bog ne treba rob. Upoznati osobu. Naprimjer, ja volim moju ženu, jel'o? I kao volim te, znaš, to važno mi je da upoznam nju i znaš. Kako poznaješ neku osobu? Tako što provodiš vreme s tom osobom, ne? Tako se upoznajemo. Kao hrišćanin, kad si pozvao Isusa u svoj život, da li si ga upoznao? Na neki način, upoznao si jako mali procenak
I upoznao si da ti je oprostio, ali malo si ga upoznao. I da li je to sve? Normalno da nije. Ceo moj život, ceo tvoj život je upoznavanje Isusa. Ko on jeste. Da upoznam njegov karakter, da upoznam njegovu ljubav, da upoznam kako razmišlja. Tako da razmišljam sad onako realno. Kako možeš da upoznaš neku osobu tu na zemlji? Tako što provodiš vreme s tom osobom, jel? Ja i moja žena. Moja žena, razumeš? Volim je, super je. Ali, non stop provodim vreme s mojom sekretaricom. Malo čudno, ne? Dobro, ne imam sekretaricu, ili ona je moja sekretarica, tako da... Ali, malo čudno, ne? Mislim, osobu koja, znaš, koja mi je važna, provodit ću vreme s tom osobom. I već vam, Pavle, znači, u sledećim stihovima govori o tome da, oće Isusa, on mu je najvažnija osoba, ali malo se možda razmišljamo. Ja se nadam da u tvom životu, znaš, da ti kao hrišćanin možeš da se odmaraš i da poznaješ Isusa. Zašto jeste najvažnije, da ga upoznaš. Danas često pitanja kod mladih je, znaš, kako muziku slušaš? Kad pitaju mene kako muziku slušaš, ravnično mislim da nisam čuo takvu vrstu, razumiješ, neka preistorijska, ono, kad sam ja bio mlad, jel? Što slušaš? Slušam. Ne znam što slušam. To je važno. Jel? Što voliš, znaš, što, gde izlaziš, bla, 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 bla. Da poznaš osobu, pitaš pitanje, jel? Kako da poznam Isusa? Koliko ti znaš Isusa? Da li znaš šta on voli da sluša? Glupo pitanje. Ali možda nije. Možda Bog voli nešto da sluša, nešto ne voli. Ja sam ubeđen da je tako. Pošto Bog je osoba. Znaš, Bog nije robot i kao, volim heavy, ja mislim da ne volim heavy metal. Možda voli, ne znam. Samo ne narodnu, Bože, ne narodnu muziku. Znaš, ne znam. Ali sigurno ima stvari koje su mu ugodne, koje nisu, ne? Kao i tebi i meni. Ja recimo, narodnu staru mogu da podnesem, ono original, ali znači ovo moderni nekako ne mogu, organski. I ako vozim auto da zaspim, znaš, pustim narodnu muziku da ne probodi, pošto se iznerviram. I onda ne, spavam sledeće 5 sati. Ali uglavnom, znači šta Bog voli? Šta voli u tvom životu, razumeš, da vidi? Znaš, kakva je on osoba? Ne znam, ali neki od vas, znaš, prvi put čujete ovako nešto. Šta? Pa ja sam mislio da je hrišćanstvo samo da, znaš, radi za Boga, znaš, ti si rob, razumeš, nema. Ne. Pavle kaže, sve računam da je šteta, da je izmet u poređenju sa upoznavanjem osobe. Znači, šta je važnije, Pavle, šta kaže? Da budem rob, da ne sam da razmišljam, razumeš, nego samo... Ne, da smiriš tvoj doživljaj i da upoznaš osobu, da upoznaš Isusa. I dobro pitanje da pitaš danas sebe koliko znaš tvojeg stvoritelja, koliko znaš Boga. Sa neke dva su nekako kao razmišljate, čoče, ja ne znam Boga, jel? Koliko ja znam Boga? Malo ga znam. I mislim da niko od nas ne može da kaže, znam, a znam ga, razumeš, ovako smo, znam sve, ne znamo, jel? Bog je dosta mistična osoba, znaš, nije tu pored mene kao moja žena i ne mogu, znaš, potpuno da ga upoznam, ali ga poznajem i rastem u tome. To je pojenta ovog našeg malog života, da ga upoznaš kao hrišćanin, da, znaš, da ga znaš, da znaš šta voli, šta ne voli, znaš, da on poznaje, da imaš otvoren život za njega. Kaže Pavle, znači, sve računam da je nula. Sve ono što je bilo pre, možda dobra dela i sve to jurnjava i je ništa. Najvažnije je da ga upoznam. Nadam se da razumeš ovo. Nadam se da tvoj život je okupiran u vezi upoznavanja tvojeg stvoritelja. I dalje kaže Pavle, i da se nađem u njemu, ne imajući svoje pravde, koja je od zakona, nego koja je od vere Isusa Hristova, pravdu koja je od Boga u veri. Znači da se nađem u njemu, kad ja da završim trku, da budem u njemu i da ne budem u svojim delima, mojim dobrim, naš, legalističnim stvarima koje su telesna, nego pravdu dobijem koja je od vere. To je hrišćanstvo. Hrišćanstvo nije dobra dela koja ti hoćeš da uradiš za Boga, nego dobro delo koje je Bog uradio za tebe na krstu
I onda veruješ to dobro delo, Pavle kaže ovde, da je, znači verujem u Isusa Hrista, i onda Božja pravda dolazi na tvoj život i opravdan se. Znači, hrišćanstvo nije da probamo da opravdamo sebe tako što ćemo da budemo dobra deca, nego da verujemo. I onda smo opravdani. Ajde da pogledamo, znači, Rimljanima 3. glava, 21. stih, samo da vidiš šta, da razumeš bolje šta govorim. Znači, Rimljanima 3.21 kaže ovako. Sada se bez zakona javi pravda Božja, posvedočena od zakona od proroka, a pravda Božja verom u Isusa Hrista i sve i na sve koji veruju, jer nema razlike, svi se grešiše i izgubili su slavu Božju, opravdaće se zabadava milošću njegovom otkupom Isusa Hrista. Sad sam možda zbrza ovo, ako prvi put čuješ point ovih stihova je da verom u Isusa smo opravdani. To je sve. Svi smo zgrešili, niko ne može Bogu da bude ugodan, samo osoba koja veruje. Znači ovde Pavle govori o tome, a samo se nađem u njemu, verujem, no moja dela manje više. Verom. To je pravda. 9. stih. 10. stih, da poznam njega i sile uskrsnuća njegova i zajednicu njegovih muka, da budem nalik na smrt njegovu, da bih kako dostigao uskrsnuće. Ne kao da već dostigoh ili se već savrših, nego teram, ne bih li dostigao kao što me dostiže Hrist. Znači, Pavle kaže, da uskrsnem, znači da budem sa Isusom. Hoću da budem sa njim, jedva čekam taj dan kad ću da uskrsnem, ali govori o tome. I ne samo to, nego govori o nekim stvarima koje se ne sviđaju. Imam zajednicu njegovih muka. Šta to znači? Da prođem kroz sve i svašta. Zašto Pavle ovo govori? Upoznavanje tvojeg stvoritelja nije samo mentalna stvar. Upoznavanje Isusa nije samo tako što skupimo jednom nedeljno i proučavamo Bibliju. Razumeš? Upoznati Isusa je tvoj život i moj život. Da imaš zajednice muka. Ako sećate u Starom Zavetu, kad su Danielovi prijatelji odbili Nabukodonozora, kralja Babilona, mu se poklone njegovom kipu. On ih je bacio, hteo da ih ubije tako što da ih zapale, da ih ubaci u vatrenu pec. I kad ih ubacio, ako sećate, pogledao i gleda kao, čekaj, šta je tamo? Pa ja sam bacio tri Davidova prijatelja, jel da? Pogledao kao ima ih četiri. I četvrti, kuda je božanska osoba. Kao, šta je ovo? I razmišljam, o tome Pavle govori. Kada imaš zajednicu, kada ideš kroz teškoću u ovom životu, ideš kroz vatru, nikad nisi sam. Mislim, nisam ni ovako, ali nekada ne osetimo Božje prisustvo, pošto je lepo, znaš, imam gumene bombone u vazi, toplo je, znaš, imam para u novčaniku, lepo je. A kad nema, nego je zajednice muka, razumiješ, ideš kroz vatru, ostiš njegov prisustvo, ostiš da je tamo. I šta? I upoznaješ ga. To je ono. Pavle govori samo da ga upoznam. Hoću da ga znam. Ko je voli Isusa? Ne zanima me šta. Nek prođem kroz muke samo da znam da je pored mene. Upoznavanje Isusa je tvoj život. Nije jedno nedeljno, nije dva put. Nego kad si na poslu, kad nisi u crkvi, kad nisi sa lepim ljudima koji se smeškaju, koji ti kažu, aj se molim za tebe, brate, sestro, nego kad si s ljudima koji ti kažu, mrzim tvoju facu. Tamo poznaješ Isusa. Zašto ti daje snagu, razumeš? Tamo je najbliže. Tamo ga najbliže osjećaš. Koji divni stihov, jel da? Ajde, stanemo ovde. Znači, Pavle nastavlja s ovim, vidjet ćemo, i sad će govoriti o delima i govorit će tome kako, znaš, samo hoće da živi za Boga, ali ova treća glava nam daje jako dobru perspektivu kako hrišćanski život treba da izgleda. Znači, prvo vera u Isusa i onda naša dela u smislu ne da budemo spašeni, nego da živimo za njega. Iz slavljenja. Ne drugačije. Ne prvo radimo da budemo spašeni i mizerni smo, nego smo prvo spašeni. Glavno, razumet ćeš kako budemo nastavili. Tu idemo, stanemo i imat ćemo gospodinu Vetoviće Deni sada. Gde je Deni? I podelit će par pesama. I razmišljam koji dobri stihovi da se iz ovih stihova podsjetimo, jel, za
na to što je Isus radio na krstu za nas. A ovo radimo, Isus je rekao da to radimo, rekao je da dok radite ovo, sjetite se mene, daje učenicima čašu vina, dao im je naš hleb, uzeli su hleb i rekao je ovo vino je simbolički moja krv koja vas čisti, ovaj hleb je simbolički moje telo koje je slomljeno za vaše grehe. To je milost. Milost. Milost što smo spašeni, ne delima, da niko ne mora se pohvali. Ako možda ovo večer stojiš u tvojim delima i došao si ovde razbijen, zašto, znaš, nije uspelo. Nisi uspio da budeš dobar dečko, hrišćanski, zajedno se stvari. Bože, milost je tu. Znaš, Bog je milosti prema tebi. Oprošteno ti je, znaš, na krstu je platio za tvoje grehe i dok radimo ovo, sećamo se njegove milosti. I ako ja uživam ovog sveta njegove milosti, pošto moj život je građen tamo, a i tvoj. Ako misliš da je drugačije, znaš, tvoj život je mizeran i tvoj život ne ide nikuda. Nego se boriš i hrišćanstvo je najveći bol. Zašto to nije hrišćanstvo? Hrišćanstvo je da primaš Boži oproštaj i život od njega. Tako da, dok Dejan bude podelio pesmu, ustani, uzmi, moli se, sjeti se milosti u tvojom životu. Ajde se molimo za kraj. I Bože, s vama hvala ti što jeste sve. Sve je ništa. U poređenju s time da te upoznamo. I koja je lepota upoznavati tebe. Kao što je moj se rekao, želim da vidim tvoju slavu. Mi želimo da vidimo tvoju slavu, da vidimo ko ti jese u našim životima, kroz okolnosti kroz koje idemo. I ja očekujemo da budemo sa tobom, da stano i da vidimo ko ti jese lice ka licu. Sada vidimo onako možda malo kroz maglo, ali kako je slatko tvoje prisustvo, Bože. Kako je dobar tvoj zagrljaj. Kako je moćna tvoja milost. Bože, ja te molim samo ovo večer da ako ima neka osoba koja je jednostavno osjeća se glupo pošto te ne poznaje, Bože, molim te samo ti se otkrije, Bože. Otkri nam se. Otkri nam se još dublje nego do sada. Da vidim još dublju viziju tebe, Isuse. Ko ti jesi. I hvala ti, Bože. Hvala ti. Hvala ti na tvom slomljenom telu, hvala ti na krvi koja je tekla za nas. Bože, što verujem u tebe, Isuse, naši gresi su očišćeni, spašeni smo. I bit ćemo s tome večni. Hvala ti tvoje ime. Amen. Grehu moć Hrist.
Hriste, ustao si. Pobedonosno u tvoju predivnu svetlost trčim i svoga srama Hrista me. Kod krsta ja sam našao tu život, put i istinu u tvoju strčim i svoga srama ista me. Od krsta ja sam našao tu život, put i istinu. Život put i istinu.
Boga srama ista me, kod Hrista ja sam našao tu život, put istinu, u tvoju predivnu svetlost trčim i svoga srama ista. Amen.